Kaj? Je rekel Bepi, da gre slikat notri. Koga da slikam? Bepi, ja ti me ja. Kaj će slikat, ne sreće, mora. Ne, ćemo ti snimat, da to ne bo lako. A? Koji notri ih slikat, gdje su rekli da, da ih slikaš. A kaj će slikat, ne sreće, mora. Brez, brzi bacio. Kaj su rekli da bi? Da ih slikaš. Njih? Ja. Ajde, gremi. Notri za šambu, da su preni črni. Kje su? Preni črni su notri. Preni črni. Ajde, gremi slikat, ajde. Okay, je rekao Tomi da vas moram slikat. Je rekao paparazzi. Je rekao Tomi. Je rekao Tomi da vas moram slikat, čuješ? Tomi je slikar i paparazzi. Ha? Kam greš? Ma kam ćeš hodit za pospadega? Sijel ga sam gotovo da je rebu špariju. Ja? Jema, dobro. Čekaj, Tomi rabi genga kompanjona. Mimo mene, Mona! Kaj ti ne igraš? Ne. Ko to? Ko to? Igrao pre, si zjebu koleno, gotovo. Jebe ga, tak šlog si, veš? Sej mezi di stop. Tak šlog si, nekada ću vinko. Nekada dak, nekada dak. Ne bom ja spomedal, le, mimi, me, ajde zdej, ajde zdej, ajde zdej, ajde zdej!